Dobrodošli u Centar crkvu. Moje ime je Danko Dudok, ja sam pastor ove crkve i drago mi je da smo večeras ponovo zajedno i da smo zajedno pevali svi iz sveg glasa i sveg srca da Isus Hrist je nada sva. Jer se slažete sa mnom da Isus jedina nada? Amin. Slava Bogu za to. Večeras je crkva puna, što znači da imamo i novih ljudi. Ja bih želeo da jednim aplauzom pozdravimo sve vas koji ste prvi put s nama večeras. Dobrodošli. Centar crkva je crkva otvorena za sve ljude, tako da je ovdje svako dobrodošao. I odmah da vam na početku kažem šta možete da očekujete večeras. Možete da očekujete da će Bog dotaći vaš život. Možete da očekujete da će Duh Sveti pohoditi vaše srce i ako mu dozvolite, Bog će za vas večeras uraditi nešto nevjerovatno. Bog danas želi da ti govori. Bog danas želi da te ohrabri, Bog želi da te pomogne, Bog želi da ti oprosti grehe. Možda si došao ovdje opterećen gresima, Bog želi da te rastereti. Ali pre nego što čujemo Božju reč i ono što Bog ima da nam kaže, mi damo uvijek priliku da se i vi međusobno poznate i kažete nešto jedni drugima. Tako da sad slobodno ustanite, prošetajte i poželite dobrodošlicu jedni drugima. Izvolite. U serijalu smo koji kaže 40 dana posle molitve. U tokom ovih 40 dana mi želimo da Bog nešto uradi u našim životima. Mi ne želimo da postimo da bi rekli da postimo. Ne želimo da postimo da bi pravili neke tabele i slikali se i kazali ej, evo vidi, ljudi su se složili oko nečega. Mi postimo jer stvarno želimo i verujemo da će Bog učiniti velike stvari u našem životu. Prve dve nedelje, pre dve nedelje i prošle nedelje Samuilo i ja smo govorili o tome kako postimo. Kako se molimo, kako da izgradimo tu naviku. Prošle nedelje sam Ilo govorio o tome šta radimo dok čekam. Znate, moliš se, postiš, ali ne je odmah odgovor tu. I te devet prve nedelje su se ticale da Bog, dok postimo i molimo, izgrađuje naš karakter. Ove nedelje i sljedeće nedelje govorit ćemo o rastu. Kada postiš i moliš se, možeš da očekuješ da će Bog učiniti da duhovno rasteš. Ti i ja nismo se rodili na ovaj svet da bi ostali bebe. Mi ovdje imamo večeras neke bebe s nama. Oni će porasti. To je prirodno da dete poraste. Onog trenutka kad si postao hrišćanin, neki od vas ovdje hrišćani već duže vreme, vi ste se nanovo rodili, kaže Božja reč. Ali niste se nanovo rodili da bi ostali duhovne bebe. Nanovo ste rođeni da bi duhovno rasli. Da bi spoznali Božju istinu, da bi bolje upoznali Hrista, da bi naučili kako da živite što slični Isusu. Neki od vas ćete se možda večeras na novo roditi. Možda će večeras biti večer kada ćeš ti konačno shvatiti ej, pa ja sam izgubljen. Ej, pa moj život ne ide nikuda. Ja nisam sretan, ja nisam zadovoljan, ja sam u strahovima i razlog za to je zato što nisi svoj život dao tvorcu u njegove ruke. Kada daš život u ruke Gospoda i ne mislim ono predaš svoj život, Bog umro si. Mislim u duhovnom smislu, kada predaš svoj život svoj duh u Božje ruke, Bog će ti pomoći da rasteš. Bog te neće ostaviti u neznanju. Jedna stvar koja je jako važna da razumemo, duhovni rast se ne dešava automatski. Ako neko postane hrišćanin, ako neko doživi Božju milost u svom životu, ako neko primi spasenje, to ne znači da će on automatski da raste. Svaki dan on je bliži Bogu, svaki dan on je slični Hristu. Ne. Postoje stvari koje nas Božja reč uči da treba da radimo kako bi duhovno rasli. Kada Isus propovedao, šta mislite, su se ljudi obraćali Bogu? Apsolutno. Isusa su pratile stotine hiljade ljudi, ne samo zbog hrane, ne samo zbog čuda koje je činio, već i zbog reči koje je izgovarao. Sećate se u jednom momentu Isus propoveda i ljudi kažu, ej, ovaj ne govori kao drugi učitelji. Ovaj govori kao neko koji ima silu i vlast. Ljudi su doživljavali promjenu na Isusove reči. Ali su ga i mnogi napustili. Mnogi su se okrenuli. Mnogi kad su vidjeli Isusa koji visi na krstu Golgote su pomislili joj, taman smo se ponadali da je on drugačiji, ali ne, ipak je on običan čovjek kao i mi. Duhovni rast se dešava kada uradiš konkretne stvari. Duhovno ćeš rasti, Božja reč nas uči kada uradiš nekoliko stvari. Ja ću večeras podeliti dve stvari sa vama. Ako ste dobili ove kartice na ulazu, kartone, naše programe, unutra se nalaže beleške
I posebno za vas koji ste prvi put ovde, vidjet ćete da ljudi pored vas nešto zapisuju. Znači, to je nešto što mi u crkvi volimo da radimo. Volimo da ono što čujemo zapišemo, jer čovjek kada zapiše bolje zapamti. S druge strane, taj papir koji vam ostane kao podsjetnik na večerašnju poruku vam je zaista dobra vodilja za narednu sedmicu. Razmišljam, ej da, priča onaj čovjek tamo nešto o duhovnom rastu, ali čekaj, šta je rekao, da li treba ovo ili ono? Izvadiš papir iz džepa i kažeš, aha, ovo treba da radim. Ok, pa evo da vas ohrabrim da zapišete prvu stvar. Ako želiš da duhovno rasteš, slušajte šta treba da uradite. Rastem kada slušam i razumem Božju reč. Duhovni rast se dešava u čoveku kada sluša Božju reč i kada razume Božju reč. Večeras ćeš duhovno rasti. Zašto? Jer si došao ovdje da čuješ Božju reč. Ti nisi ovdje došao samo možda da popuniš svoje vrijeme ili da se rešiš krivice. Ovdje si došao da čuješ Božju reč. I evo upravo ovo što ja sada radim. Ovo nije moja reč. Ovo nisu moje ideje. Ja sam se molio, danima pripremao, čitao, tražio Duha Svetoga da mi da poruku za sve nas, čak i za mene večeras. I dok slušam ovu poruku, Božja reč kaže mi ćemo duhovno rasti. Ali nije dovoljno samo da slušamo, već je važno i da je razumemo. Jednom prilikom je Isus imao oko sebe masu ljudi, propovedao im je, govorio i onda ispričao priču o sejaču. Ispričao je priču da je izašao čovjek da seje i posejao je seme onako što kaže široke ruke. Jedno seme je palo na put, jedno je palo na kamen, jedno je palo na trnje, jedno je palo na dobro tlo. I završio je tu priču. I apostolima je bilo čudno šta je Isus teo da kaže, šta je on želeo da nam poruči kroz ovu priču. I onda im Isus objašnjava. I evo sad to objašnjenje, ti ja imamo prilike da čujemo večeras. Matejevo evanđelje 13. poglavlje, slušajte Isus kako je objasnio ovu priču o sejaču i objasnio ta četiri tla na koje je pala reč, odnosno seme. Kaže Isus, svakom onom ko čuje reč o carstvu, a ne razume je, dolazi zli i otima ono što mu je posejano u srcu. To je ono seme koje je posejano pored puta. Dalje nastavlja Isus i kaže, seme posejano na kamenitom tlu jeste onaj ko čuje reč i odmah je s radošću prihvati, ali pošto nema korena u sebi, slušajte što kaže, nepostojanje. Pa čim naiđe nevolja ili progon zbog reči, on se odmah sablazni. Evo drugo tlo. Isus nastavlja i kaže, a seme posejano u trnje jeste onaj ko čuje reč, ali brige ovoga života i zadovoljstva, zavodljivosti bogatstva, uguše reč, pa bude besplodan. I nastavlja četvrto i kaže, seme posejano na dobrom tlu jeste onaj ko čuje i razume reč. On rađa plod i daje stostruko, šezdesetostruko ili tridesetostruko. Isus je bio majstor u pričanju priča. Isus je bio majstor u tome da kroz jednu svakodnevnu sliku ljudima objasni šta zapravo jeste njegova poruka. Isus je koristio priču o sejaču da objasni njima koliko je važna Božja reč za tvoj moj život. Na kraju ove priče Isus kaže da seme koje je palo na dobro tlo donosi stostruki plod, donosi šezdesetostruki plod, donosi tridesetostruki plod. Ljudi, ova reč koju večeras čujete može da donese blagoslov u tvoj život. Ona može da se umnoži. Ona može ne da blagoslovi tebe, već da blagoslovi i ljude oko tebe. Tvoju porodicu, tvoje prijatelje. Možda baš onoga koga si volao da bude večeras to, ali on nije tu. Ali, ljudi neka čuju reč, ali je ne razumeju. Ljudi neka čuju reč, ali je ne prihvate. Božja reč je sila i đavo će uraditi sve što može da ti ne primiš tu silu. On će uraditi sve što može da ti ostaneš slabić, da ostaneš u strahu, da ostaneš u neznanju, da ostaneš u agoniji, da ostaneš u ljutnji, gorčini, svemu onome što polako ali sigurno će uništiti tvoj život.
Hajde da mi pogledamo danas u našem kontekstu. Šta bi značilo ova četiri tla? Šta bi značilo šta da uradim ili kakvo moje srce treba da bude da bi rastao? Evo prve tri stvari koje ne treba da radiš, odnosno kakvo tvoje srce ne treba da bude jer te to sprečava u rastu. Isus ovde kaže da je postojalo seme pored puta. Kaže, to je onaj koji je čuo reč, ali je nije razumeo i dolazi zli i otima. Ljudi, to je nezainteresovano srce. To je srce onih ljudi koji otvore Božju reč samo da bi ispoštovali nečiju želju ili da bi umirili svoju savest, ali oni nisu zainteresovani za ono što tu piše. Oni nisu zainteresovani za te reči, oni ne veruju da ta reč može nešto da uradi. Ali eto, čitam je. Danas su mnogi hrišćani, upravo hrišćani, gde Božja reč, seme Božje reči je kao seme koje je palo pored puta. Hiljade ljudi velikim praznicima hrišćanskim slušaju Božju reč, ali su potpuno nezainteresovani. Oni su više zainteresovani za ono što sledi posle službe, liturgije, mise, veselje, ječe, piće. Oni su došli da čuju Božju reč, ali u stvari u svojoj glavi razmišljaju nekim drugim stvarima. Evo, mama mi je rekla da budem tu, evo, jesam bio. Nemoj me sad više zvati mesec dana. Kako je tvoje srce? Kako ti si danas došao da čuješ Božju reč? Da li si možda baš ti nezainteresovan? To danas može da se promeni. Ali da bi se promenilo, treba da postaneš zainteresovan. Treba da kažeš Bogu, Bože, molim te, učini me zainteresovanim. Molim te, daj mi želju da stvarno želim da razumem tvoju reč. Neću da vas pitam sad ko ovde čita Bibliju redovno. Ali vi sami sebi dajte odgovor. Ako čitate Bibliju i redovno čitate, koliko puta otvarate ovu knjigu sa željom da je razumete? Sa željom da stvarno vam Bog nešto govori. Isus kaže da seme koje je palo na nezainteresovano srce je jednostavno seme koje ne donosi plod, jer je đavo došao i uzeo ga. Zli je ukrao ono što je Bog namenio da ti da, ali si ti ostao nezainteresovan. Isus dalje kaže da imamo i kamenito srce. Kamen predstavlja euforično srce. Znate, uvijek sam se pitao kako može da seme padne na kamen i uzraste. Ja to nikad nisam video. Znači, da stavite seme na kamen i uzraste. Ali u stvari, znate šta se dešava oko tih kamenja i tih stena? Tu uvek negde ostane malo zemlje. Tu uvek se desi neka barica, nešto se tu zadrži i tu, pošto je toplo, vruće, kamen se greje, kao u staklenoj bašti, brže stvari probujaju, brže stvari krenu. Isus ovde daje sliku i kaže, ljudi čija reč Božja padne kao na kamen su ljudi koji su euforični. Kaže on ovde, ma oni su čuli reč i odmah ih prihvatili. I odmah kažu, to je to, ja sam za de bazen da se krstim, ma gorim za Hrista. Ali kaže, nemaju koren. Da bi tvoj život bio promenjen, moraš da budeš više nego oduševljen. Više nego euforičan. Da bi stvarno tvoj život bio drugačiji, da bi stvarno ličio na Hrista, ti treba da se ukoreniš u Hristu. Jednom Isus dao sliku gde kaže, on je čokot, a mi smo loze. Samo loza koja je spojena sa čokotom donosi plod. Samo loza koja je spojena sa Hristom. Samo onaj koji je ukorenjen u Hristu je onaj ko ima život. Kaže, sve drugo je privid. Sve drugo je uzalud. Možda si ti došao ovde po ko zna koji put i oduševio si se službom. Oduševio si se pesmama. Čak si se oduševio i rečio. Ali je prošla sedmica, jedna, druga, treća, možda će proći i sledeća, ali ništa nisi uradio po pitanju reči koje si čuo. Isus ovde kaže da je ovo euforično srce. Ovo i odmah prihvata. Ali kad su došle nevolje, kad su došle problemi, kaže kad je došao progon zbog reči, kaže odmah su se sablaznili. Znate što znači reč sablazan? Mi obično imamo taj uvid, neko mi nešto rekao, uvredio i ja sam se sablazio njega. Sablazan znači odreći se. Okrenuti se. Nešto si taman dobro uradio, ali si se okrenuo od toga.
ti si euforično čuo Božju reč, ti si je prihvatio, ti si oduševljen i otišao si sutradan i rekao kolegama na poslu. I oni su svi počeli da ti se smeju. Rekao si kući roditeljima i oni su rekli, si ti normalno, kakvu sektu si upao? I ti si se prestravio, ti si se trgnuo i odlučio da više nećeš ni da čitaš, ni da dolaziš, ni da se moliš, ni da uopšte razmišljaš o tom pravcu. To je kameno srce. To je srce za koje Božja reč kaže, seme nije moglo da pusti koren. Ako je tvoje srce ovako, ako si možda to doživio ili se plašiš da ćeš doživjeti, da te neko odbaci zbog vere u Hrista, da te neko odbaci što si odlučio da živiš promenjen život, što si odlučio da tvoje korene iščupaš iz ovog sveta i da se ukoreniš u Hrista, da prihvatiš njegove vrednosti, da prihvatiš veru koju ti on daje, da prihvatiš dar spasenja. Isus kaže, postoji opasnost da to seme propadne ako se ne ukoreniš u Hristu. Danas Bog želi da ti da priliku. Bog želi danas da ti kaže, ja mogu da ti dam drugo srce. Ima jedan stih u Bibliji gde kaže, umjesto kamenog srca daću im mesnato srce. Stavit ću novo srce u njih. Ljudi, nama to zvuči ono kao naučna fantastika. Ne znam da li ovdje imamo kardiohirurge koji vam mogu objasniti da je transplantacija srca moguća. Ali vam oni isto mogu objasniti da kameno srce ne može da bude živo srce. E, Bog kaže da tvoje i moje srce kada ne prihvata Božju reč ili je prihvata plitko, je srce koje ne daje život. Ali Isus kaže, ja ću ga zameniti. Ja ću vam dati mesnato srce. Ja ću vam dati živo srce. Srce u koje Božja reč ne da može da prodre, već može da se ukoreni. Isus ovdje kaže da postoji još jedno srce. A kaže, to je trnje. Trnje predstavlja zabrinuto srce. Znate, ovdje Isus kaže da je ovo seme palo u trnje i da je krenulo da klija i da se dešava nešto. Čuo je reč, ali kaže, brige ovoga sveta, ovoga života, zavodljivosti, bogatstva, ugušile su reč i ostaje besplodan. Ljudi, ja vas razumem. Kada se brinete. Ja sam mnogo puta u svom životu se brinuo. Mnogo puta sam strahovao. I ja vas apsolutno razumem i razumem svet u kojem živim. Da nije sve sjajno i bajno, da to što si hrišćanin ne znači da nećeš imati probleme. Ne znači da nećeš imati rak. Ne znači da ćeš biti u financijskim dugovima. Ne znači da će ti se možda život raspasti, da će ti se brak raspasti. Ne znači da ako si hrišćanin tvoje deca će biti ultra poslušna. Biće nevolja. Ali Isus ovdje jasno kaže, ako dozvoliš da to preovlada tvojim životom, ako dozvoliš da to stalno okupira tvoje misli, ako to postane tvoj životni stil, briga će ugušiti Božju reč i ostaćeš neplodan, besplodan. Drugim rečima, nećeš moći da blagosloviš druge, jer Bog ne može tebe da blagoslovi. Jer ti ne mariš za Boga, ti ne mariš za ono da On može sve, da će te On provesti. Isus kaže, imat ćete nevolje, ali ja ću biti s vama u svakoj nevolji. Imat ćete probleme, ali ja vas neću ostaviti. Šta te danas brine? Šta muči i guši tvoju dušu? Za koga se brineš? Možda kažeš, ej, ali Danko, ja se ne brinem za sebe, ja se brinem za svoje roditelje, ja se brinem za svoju decu, ja se brinem za svoje zaposlene. Briga je jednaka. Da li se brineš za sebe ili za nekog drugog? Briga ne pomaže. Briga ne pomaže. Isus Hrist kaže, ko je sebi život produžio? Za jedan dan brinući se. Šta će da jede, šta će da pije, šta će da obuče. Ako želiš duhovno da rasteš, ne možeš biti konstantno zabrinut. Ne možeš konstantno biti u problemima. Ne možeš konstantno se valjati u blatu i nikako da izađeš iz njega. Bog želi da te danas podigne. Bog želi danas da te oslobodi. Evo na ovom papiru čitat ćete, u narednih 7 dana mi se molimo za slobodu. Slobodu od briga, slobodu od nevolje, slobodu od problema, slobodu od straha.
Bog nam je dao duha slobode. Nemojte to zanemariti, nemojte reći, ej, super je ova reč bila, ali ja i dalje odavde odlazim opterećen. Bog te večeras može rasteretiti. Ali Bog nikoga na silu ne tera na bilo šta. Bog nikoga na silu neće spasiti. Bog nikome odavde na silu neće ščupati brigu. Naš Bog je dobar Bog. Naš Bog je Bog koji kaže, dajte mi i ja ću to uzeti na sebe. Predajte se i ja ću vas prihvatiti. Zato vas ja nikada kao pastor neću terati da nešto uradite. Moraš. Ali ću vam isto kao pastor reći, ako to ne uradite, ako svoj život ne predate Bogu dragovoljno, ako ne kažete Bogu, Bože, ja želim da iskusim tvoju milost, ja želim da iskusim tvoju dobrotu, ja želim da iskusim tvoju prisutnost u mom životu. Ako to ne uradite, nećete duhovno rasti. Ne postoji drugi način da duhovno rasteš od tog načina da predaš život Bogu. Isus kaže, palo je seme na četvrto tlo i kaže da je to bilo dobro tlo. A to je onaj ko čuje, ili kako smo mi rekli, ko sluša Božju reč i ko je razume. Znate kakvo je ovo srce? Posvećeno srce. Da bi razumeo Božju reč, a ne samo je čuo, moraš biti posvećen. Moraš biti neko ko ne odustaje kada nešto pročita i kaže, meni ovo ništa nije jasno. Ja ovo ništa ne razumem. Neko ko pročita i kaže, ja ovo ništa ne razumem, meni ovo ništa nije jasno. Ali se tog istog trenutka zaustaviš, pomoli se i kaže, Gospode, otkri mi ti šta ovo predstavlja za moj život. Šta ovo znači za moj život. Ljudi, apostoli možda nikad ne bi saznali šta znači ova priča koju Isus ispričao. Da nisu bili posvećeni. Oni su želeli da razumeju šta njihov učitelj govori. I oni su ga pitali. Isus kaže, ko traži, taj nalazi. Ko kuca, vrata otvaraju mu se. Ko ište, taj dobija. Možda si mnogo puta čuo Božju reč. Možda ti ovo nije prvi put da sediš u crkvi i da ti ništa nije jasno. Ali može biti posljednji put. Jer Bog danas želi da ti kaže, postoji način da razumeš moju reč. Traži. Apostol Jakov kaže u svojoj poslanici, ako nekome nedostaje mudrosti, nek je traži od Gospoda koji svakome rado daje. Možda si ljut na Boga što ti je život u problemu. Možda si ljut na Boga što te ljudi ne vole. Možda si ljut na Boga što ne znaš šta On hoće od tebe. Ali možda je problem u tebi jer nikada nisi iskreno došao pred Boga i tražio njegovu pomoć. I tražio njegovu svojim problemima. I tražio njega i kad ti je bilo dobro. I zahvalio mu kad ti je pomogao. Danas se to može promeniti. Prva stvar, kako da duhovno rastem? Rastem kada slušam i razumem Božju reč. I evo je druga stvar koja je neophodna kao i ova prva. Zapišite ovo, rastem kada mi je najviše stalo. Možda vam je kratka ova crta, ali sitnije napišite. Rastem kada mi je najviše stalo do Božjeg carstva. Šta vam je važno u životu? Nekom je važno da se oženi, da se uda. Nekom je važno da završi školu, nekom je važno da dobije dete. Nekom je važno da sljedeći rezultati od doktora budu čisti, da su zdravi. Nekom je važno da stigne konačno do te penzije. Nekom je važno da nešto deset uradi. Ali za duhovnu stvar, za duhovni rast, važno je da ti carstvo Božje bude na prvom mjestu. Ovdje ne postoji alternativa. Znate, ja sam pastor crkve i voleo bi da je našoj crkvi najvažnije naša crkva. Da nam je najvažnije da ova crkva raste, napreduje, da smo svi dobro. Ali to neće dovesti do duhovnog rasta u tvom i mom životu. Do duhovnog rasta će doći u tvom i mom životu kada nam je pojedinačno, a i svima stalo, da Božje carstvo raste.
da Bogu pripadne sva slava. Mi imamo, teo da kažem, iskusavamo, čisto da vas ne ostavim bez nekog mog lapsusa i ove nedelje, ali mi imamo iskustvo u posljednji nekoliko mjeseci da naša crkva raste. Evo, svake nedelje mi gotovo da nemamo praznih stolica. Znate koji je razlog tome? Jer je ljudima sve više i više stalo najviše do Božjeg carstva. I ja verujem da će ovo nastaviti i dalje. Sve dok smo spremni da uradimo sve da se Bog proslavi i da njegovo carstvo raste. Nije nam važna naša crkva. Mislim, ona nam je važna, ali nije najvažnija. Nismo najvažniji mi sami sebi. Samo da je nama dobro. Nama je najvažnije da se ljudi spasu. Nama je najvažnije da što više ljudi postanu deo Božjeg carstva. I moram ti nešto reći, dok god Božje carstvo ne bude najvažnije u tvom životu, stvari neće biti dobre. Stvari mogu biti prividno dobre. Možda imaš dobru karijeru, imaš dobar brak, imaš dobar posao, imaš zdravlje, imaš sve ono što bi čovjek poželjeti mogao. Ali to je sve prividno. Samo oni koji Božje carstvo stave na prvo mesto grade sebi, kako Božja reč kaže, kući u večnosti. Grade i ulažu ono što će večno trajati. Ljudi, mi ulažemo i radimo da ova crkva raste i da postoji, ali moram vam reći istinu. Možda za 100 godina ove crkve neće biti. Možda neće biti naše Srbije za 100 godina. Kako si smeo to da izgovoriš? Ljudi, pre nekoliko veka ovdje je bilo neko sasvim drugo carstvo. Gradovi čitavi nestaju. Carstva nestaju. Znate koliko crkava je nestalo? Ste čitali Otkrivenje, 7 crkava u Maloj Aziji? Da li mislite da jedna danas postoji? Možete na neke od njih da gledate ruševinu. Da li to znači da su oni nešto uzalud radili? Ne. Duše spašenih koji su se spasli kroz službu, kroz trud, kroz spremnost te crkve da urade sve za Božje carstvo. Njihov broj je nebrojen na nebu. I mi se ne trudimo ovdje na ovoj zemlji, jer nam je centar crkva najvažnija ili svi drugi gosti naši iz drugih crkava, jer vam je vaša crkva najvažnija. Mi se trudimo jer nam je najvažnije Božje carstvo. Kada nam je Božje carstvo najvažnije, onda stvari počnu da se dešavaju. Onda se Bog pokreće. Jer Bogu je stalo do njegovog carstva. Isus ispričao još jednu priču gdje je pokušao ljudima da približi kolika je vrednost carstva nebeskog, koliko je važno da oni razumeju da je to najvažnija stvar koja im je potrebna u životu. I Isus kaže u Matiju 13:44-45, kaže Isus, daje 2 ilustracije sam odabrao, kaže, carstvo nebeskoj je slično blagu sakrivenom na njivi. Čovjek ga nađe pa ga sakrije i radostan ode, proda sve što ima i kupi tu njivu. I onda dalje kaže, carstvo nebesko je slično i trgovcu koji traži lepe bisere, pa kad nađe skupocen biser, ode i proda sve što ima pa ga kupi. Da vas pitam, evo iskreno sad, kad bi znali da u Beogradu, Pančevo, okolini Beograda, bilo gde, ma može i Šumadiji, postoji plac na kojem nalazi se zakopano blago. I vlasnik tog placa, njegovo blago je njegovo. Ko bi od vas prodao sve što ima i kupio taj plac? Vi koji niste podigli ruku, molit ćemo se da vam Bog da više iskrenosti. Nemam šta da prodam. I, ali kako savršena slika. Ljudi, kad bi znali da negdje postoji neko blago, nešto što nam je dostupno, ja bi postupio kao ovaj čovjek. Ja bi uradio što ovaj čovjek uradio. Ej, pa to je nešto što mi je važno, nešto što mi je bitno. Nešto za šta sam spreman da se svega odreknem. Ne bi li dobio to, ali zašto? Zato što je mnogo vrednije od onog što ima. Znate, ne kaže ovdje Isus, ovaj prodao sve što ima da bi kupio to isto blago. Ne, nego da bi kupio njivu. Njiva sama po sebi je možda manje od novca kojeg si timo ranije. Ali ono što je u toj njivi, to je neprocjenjive vrednosti.
Bog večeras ne traži od tebe da odeš i da sve prodaš i da pare uložiš u centar crkve. Znate, nekad su crkve tako rasle. Terali su svoje vjernike, sve prodajte što imate i sve ide u crkvenu blagajnu. Ne, Bog to ne očekuje od tebe. Bog od tebe očekuje da postaviš prioritete u svom životu. Prioritete koji će ti promeniti život. Bog traži da on postane prioritet tvog života. Pogledajte ovu rečenicu. Prioriteti u mom životu direktno određuju da li rastem ili propadam. Ono što ti je važno u tvom životu, ono što ti je najvažnije u tvom životu, će direktno odrediti tvoju sudbinu. Direktno će odrediti da li ćeš rasti, da li ćeš se duhovno izgrađivati ili ćeš propadati. Slušajte šta kaže u Galaćanima apostol Pavle 6.8. Kaže, ko seje u svoje telo, iz tela će žnjeti raspadljivost, a ko seje u duha, iz duha će žnjeti večni život. Apostol Pavle ovde kaže, ako su ti telesne stvari najvažnije, ako ti je važno da dobro zaradiš, da imaš dobar auto, da imaš, ne znam, ovoliko i neoliko imanja, da ti posao napreduje, da karijera je uspešna, ako ti je to najvažnije, apostol Pavle kaže, to su telesne stvari koje će nestati, koje će propasti. Ljudi, slušajte me pažljivo. Ni jedan dobar auto nije pomogao nikome za 1% duhovno da poraste. Ali poslušnost Bogu jeste. Ne mora biti greh da imaš dobar auto. Ne mora biti greh da izgrađuješ karijeru u ovoj ili onoj oblasti. Ne mora uopšte biti greh da si možda privatnik, imaš svoj posao. Ali je greh ako ti je to najvažnije. Ali je greh ako ti je Bog na drugom mestu, a bilo šta ispred Boga. Ako ti je Božje carstvo na prvom mjestu, Božja reč kaže i obećava da će naš život biti blagoslovljen. Ne možda u smislu kojem ti želiš, ok, evo Bože, dajmo otkaz, sve ostavljam, sutra hoću da imam više para. Božja matematika nije takva. Božja matematika je ovakva. Ako mi veruješ i ako mi prepustiš svoj život, vidjet ćeš stvari koje nisi ni sanjao da ćeš vidjeti. Slušajte još jednu Božju matematiku. Kaže Isus, u Markovom evanđelju 10. poglavlje zapisano, kaže Isus, istinu vam kažem. Ovo kad Isus kaže istinu vam kažem, neki prevodi kažu zaista, zaista. Isus želi da naglasi. Ljudi, svi otvorite uši, ovo je jako važno. Slušajte šta kaže Isus. Istinu vam kažem, reče Isus, nema ni jednoga koji je ostavio kuću ili braću, ili sestre, ili majku, ili oca, ili decu, ili njive, radi mene i radi evanđelja, a da sad, u ovom vremenu, neće dobiti stostruko kuće i braću, i sestre, i majku, i decu, i njive, uz progone, a u budućem svetu večni život. Ljudi, ovo je Božje obećanje. Ako Boga staviš na prvo mesto, Bog će ti umnožiti sve ono što imaš. Ne u smislu da imao sam jednu kuću, sad će mi Bog dati dve kuće, sa se ove odrekao. Ne, Bog ne kaže to. Znate šta Bog kaže? Imaćeš 100 kuća. Jeste čitali ovdje šta kaže? Daće ti 100 struko. Ovdje Isus ne kaže ako si svog brata stavio po strani radi evanđelja, radi Boga, ako ti je Bog najvažniji, dobit ćeš 2 brata. Isus kaže, dobit ćeš 100 braća. Dobit ćeš 100 sestara. Kako je ovo moguće? Svi mi. Ja imam jednog rođenog brata i jednu rođenu sestru. Ali ja imam 100 braća i 100 sestru u Božoj porodici. Ja imam 1 kuću u Beogradu. Ali za ovih mojih 30 godina hrišćanskog života spavao sam u barem 100 različitih kuća koje su bile kao moje, jer su ljudi otvorili vrata i rekli, ej, brate, dobrodošao. Šta Isus ovdje želi da kaže?
Ako imaš Boga na svojoj strani, nikad nećeš biti usamljen. Ako imaš Boga na svojoj strani, ako ti je Bog prioritet, nikad nećeš ostati bez prijatelja. Nikad nećeš ostati bez porodice. Nikad nećeš ostati gladan i žedan. Bog će se brinuti za tebe. Ljudi, Bog ne očekuje da sad svi prodamo svoje biznise, da napustimo sve što imamo, da razdamo sve siromasima. U kontekstu prve crkve Bog je konkretno to tražio. Hvala Bogu, on danas to ne traži od nas. Ali Bog traži da on bude na prvom mjestu. Kada je Bog na prvom mjestu u tvom i mom životu, kao da si sve rasprodao, kao da si sve dao, kao da si rekao, Bože, da tražiš od mene sutra ovaj auto, ja ću ga dati. Meni nije problem, jer ja već ne računam na njega. Ja računam na tebe. Bog želi promenjen stav. Bog želi promenjen stav. Mi ovdje imamo kutiju s prilozima, gdje posle službe ko želi može da ostavi prilog. Ima jedan stih gdje kaže, Bog voli radosnog davaoca. Bog ne želi da danas čuješ poruku i kaže, ej, ja moram to dure, ja moram da napustim posao, da se posvetim službi i onda godinu dana da si pun gorčine, ljutnje i svega, šta mi je to trebalo, evo, ništa se ne dešava u službi. Bog samo želi da promeniš prioritet. Bog želi da konačno u svom životu kaže, Bože, ti si mi najvažniji. Ti si mi najbitniji. I večeras te Bog poziva da doneseš tu odluku. Večeras Bog ti daje priliku. Ja želim da ti dam priliku, evo ovdje u crkvi, da kažeš Bogu, Bože, ja želim drugačiji život. Ja želim da se nešto desi. Ja konačno želim da doživim promjenu. Ja konačno želim da predam svoj život u tvoje ruke. Ja konačno želim da se rasteretim. Znate, zašto nam je problem? Zašto nam je teško da Boga stavimo na prvo mjesto? Jer smo opterećeni. Opterećeni smo brigom. Opterećeni smo strahovima. Opterećeni smo šta će biti ako stvarno ljudi vide da je meni Bog najvažniji. Šta će moja porodica reći? Šta će mi moja deca reći? Moj roditelj? Ali pravi život u kojem duhovno rasteš je jedino život sa Bogom. Je jedino život u kojem je Bog na prvom mjestu. Kada je u Starom Zavetu čitamo kada je Bog velike stvari radio među ljudima, kada je Bog očekivao da ljudi se promeni ili da mu se vrate, Bog je često pozivao narod da dođe do Božjeg hrama, da se očiste, da se operu, fizički da se operu, da ispovedaju svoje grehe, da ih sveštenik blagoslovi i da ih pripremi za nove stvari. Ja večeras neću tražiti od vas da se operete i očistite, ali ću vam dati prilike da uradite nešto konkretno. Da izađete iz svoje zone komfora. Da dođete ovdje napred. Da dođete pred Boga, ne pred mene. Ja sam jednako Boži sluga kao i vi. Ali ako ti je Bog danas govorio, ako ti je Bog nešto stavio na srce, ja te ohrabrim, dođi napred. Želim da se pomolim za tebe, želim da te blagoslovim. Želim da čujem tvoju odluku. Možda ne želiš da bilo šta mi kažeš, dovoljno, samo stani ovdje i moli se Bogu. Uradi nešto konkretno. Pokaži Bogu da ti je stalo. Ja bih zamolio da ustanemo svi, ja ću se pomoliti i želim da ovo vrijeme ne bude vrijeme moje, da ovo ne bude čak ni tvoje vrijeme, već Božje vrijeme. I da ako nas Bog dotiče, da dođemo ovdje napred. Da pokažemo već večeras pred drugim ljudima, Bože, ti si mi najvažniji. Meni je stalo do tebe. Hvala Bogu za one koji već dolaze. Gospode, mi predemo na život u tvoje ruke. I Gospode, ja želim stvarno da ovo bude tvoje vreme. Želim, Gospode, da ovo bude vreme kada će nas duh tvoj pohoditi. Želim, Gospode, da ovo bude vreme gdje nismo mi važni, već gdje si ti važan. Želim da ovo bude vreme, Gospode, prekretnice u našim životima. Ja te molim, Bože, da nas ti dotakneš svojim duhom. Molim te, Duše Sveti, da ti dođeš, da se spustiš, da tamo gdje je potrebno oproštenje greha, da, Gospode, daš oproštenje. Tamo gdje je potrebna nova snaga, da daš novu snagu. Gospode, ja te molim za ove ljude koji stoje ovdje napred. Molim te za svakog onoga ko u svom srcu se bori sada sa odlukom. Možda neki od njih da predaju život u tvoje ruke. Gospode, pomozi im da naprave korak vere.
korak koji nije ka ovoj bini, već ka tebi i tvojoj milosti. Gospode, mi želimo promenu. Mi želimo, Gospode, da vidimo velike stvari i čuda koje ti činiš u našim životima. I Gospode, ja te upravo molim da dođeš i da čuda nam pokažeš da su moguće i da su stvarne u našim životima. Isuse, ovdje smo zbog tebe. Ovdje nismo zbog ljudi. Ovdje nismo da bi se emotivno ispunili, već da se ispunimo tvojim duhom, tvojom istinom i tvojom pravednošću. I Gospode, ja te molim, ispuni nas tvojom istinom. Ispuni nas tvojom ljubavljom. Pomozi nam da budemo slušači, ali oni koji će razumjeti tvoju reč. Da budemo, Gospode, oni koji su spremni da kažu najviše mi je stalo do Carstva Božeg, najviše mi je stalo do tebe, Hriste. Najviše mi je stalo da, Gospode, vidim spašene ljude. Gospode, ja te molim za ove ljude koji su došli ovdje ispred, da ih blagosloviš, Gospode. Da blagosloviš njihovu odluku, Gospode, da žele da tebi služe, da budu tebi verni. Gospode, molim te za one koji ovdje stoje među njima, koji su možda večeras odlučili da žele život tebi da predaju, da, Gospode, budu jasni u svojim željima i da kažu: Isuse, ja želim da moj život bude u tvojim rukama. Kajem se za svoje grehe, kajem se za svoju prošlost i želim svoju sadašnjost i budućnost da stavim u tvoje ruke. Želim i svoju prošlost, Gospode, da stavim u tvoje ruke i verujem da si mi oprostio. Verujem da si me obnovio. Verujem da si me u potpunosti očistio. Gospode, molim te da odavde večeras niko ne ode ravnodušan. Molim te, Gospode, da večeras ovdje ne bude kamenitih srca, da ne bude srca zaraslim u trnje, da ne bude, Gospode, srca koje su euforični, kao seme koje je palo pored puta. Molim te, daj da imamo dobro tlo, da imamo plodno tlo, daj nam posvećenost. Daj nam, Bože, da nam je stalo do tebe svaki dan, ne samo u nedelju. Da nam je stalo do tebe, Gospode, svakog trenutka našeg života. Da kada grešimo, se kajemo. Da kada smo tužni, tražimo utehu. Da kada se radujemo, zahvaljujemo. Da, Gospode, uvek i u svakom trenutku tražimo tebe. Bože, blagoslovi nas. Vodi nas, čuvaj nas. I daj da duhovno rastemo. Daj da se duhovno podignemo. Sve te ovo molimo, Bože, u tvom svetom imenu. Neka tvoje ime bude blagoslovljeno od sada i sve vekove. Amen.